Zaparelli, Bigra. Ovo gledam, ne bi igrali iz ove godine. Iz ove I još je nešto rekao malo prije. Čurak. Čurak, da. Čurak. Rekao, gdje je to čuo, nije, nije... Kada nije vidio do sad. Još zem te gubite. Ja možda rekao, rao sam, napet će se u tebi, ba, ko, kom?